pitate li svoje roditelje, ko med pravi gde se žito melje, da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko. I leptiri i zritaci i vrati su me pričaci, i djaci su me pričaci, i seljaci me pričaci. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo me pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričaci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave, pričaju priče iz nepričave. Što se došao ne pričao po dogovoru. Ima ti priča što u životu nisi čuo, samo sad nemam kade, mora da teram ovce u pasnik. Ti se čudiš, može biti, kako ih ja to puštam same. Nisu same, ogradio sam trnjem, one tu lepo pasu, čeprkaju i te stvari. Pričati ti za gumarabu. Jedno je tamo u avliji. Ajde, posle. Dobar dan. Dobar dan. Ajde, sedi pa, ajde sedi. Mogu li nešto da vas pitam? Ajde, kako da ne, ajde. Ja se sećate vi vašeg detinjstva? O, pa to se svako seća. Mnogo je to lepih dana, doživljaja, saznavanja novog. Ajde. Oči velike i uvek otvorene, jer se baš svakog dana vidi i doživi nešto novo. E, a ako hoćeš baš doživljaj, znam kad sam trosao mastilo na klupu, ali sam kod kuće dobio takve batine da se sve pušilo. E, upropastio sam jedine pantalone. Naravno da nas ti događaji ne sprečavaju da o školskim danima razmišljamo kao najlepšem dobu života. Vidiš, deca po zakonu života jedva čekaju da odrastu. E, ali kad bi mogli, najbolje bi bilo ostati uvek dete. Da te svi uvek paze i maze. Naravno, detinjstvo je jednom i nikad više. I zato ne bi baš trebalo žuriti u život odraslih. Dakle, i vi kažete... Kažem, od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. E, otko ti ovdje, učiteljice? Poslom. Ajde, zdravo, ja idem, žurim, znaš, smo se zdravili jutros, nismo se viđali. Ajde se zdravimo, pa kuda ćeš već? Idem, kuda idem moje kući, znaš. A mogli bi ti da pođeš, treba da pričamo o gumarabi, pa da čuješ ako hoćeš. E, ne mogu, moram još malo da ostanemo ovdje. I kakva si, učiteljice, stalno se razdvajaš od mene, a ja baš bio agilan da pričamo o gumarabi. Aj zdravo. Aj zdravo. Eto, doterao nekoliko ovaca i mora da trči nešto drugo da radi. Takav vam je seljački život. Lepe ovce, dobri janci. Jel bre, jesam vam pričao? Ovca je domaća životinja, preživar. Može se slobodno reći da je najrentabilnija. Pase sve što nađe ne bira. Jedno mora malo da se ogradi da ne bi odlutala. Od ovce dobijamo meso, mleko, vunu, krzno, đubrivo. Ovca se jagnje svakog proleća.
često se desi da ojagnji dva janjeta. Tada se kaže bliznila se. Ovce čuva ovčar ili pastir. Kada su velika stada, onda je tu i specijalni ovčarski pas, na primjer šar planinac, koji čuva stado od divljih zveri, ili mali banatski pas koji vraća ovce. Postoje pastirske pesme, postoji ovčarnik ili tor, postoji ovče polje, ovča planina, ovčar banja i najzad postoje ovče boginje, ali to je već druga radnja. Tu se udaraju inekcije. Drombol je valjda najjednostavniji instrument. To je parče sevijenog metala sa ukovnim parčetom čeličnog federa. On se stavi na polu otvorena usta i trzem ovog federa dobija se zvuk drombulje. Otvaranjem i zatvaranjem usne duplje dobija se visina i dubina tonova. Ona nije podesno svirana na banketima, a i na klizanjem ledu, već može se osvira eventualno po neko kolo. Evo kako to izgleda. Hoću da ti kažem, žurim kući, ali vidiš ova šenica okolo. Evo ova. Ona ti je proletos bila zelena ka trava, a sad je žuta ka i zlato. Vidi je. Tu se rađa leba za sve nas. I za radnika, i za vojnika, i za decu, i za starce, i za činovnika, neću da kažem i za seljaka. Znaš onaj lebac i beli, i crni, i okrugli, i vekne, i kifle, i burek, i grickalice razne, i tako dalje. Pa onda torte, kolači, onda palačinke, onda ova razna testa, rezanci i žito sa šlagom. Po moje pameti, šenica ti je početak i kraj svega. Kad se rodiš ti si mali pa ne pamtiš, na babinje ti donesu belu pogaču. A kad umreš pa naiju. Tako je to, šta možeš. A u tom međuvremenu, od rođenja pa do smrti, svaki dan mora da jedeš lebac. Ako i treba da jedeš lebac, je dobra rana. Pa sam teo da podsjetim. Kad prolaziš tako pored njive da znaš, pšenica se ovde rađa. I lebac. Sad ćemo da vidimo kakve sve mere upotrebljavamo na selu. Recimo, slanina. Ne meri se na kilogram. Nego na metar. To si odvalio, ali nisi mnogo pogrešio. Kaže se, sušim 15 kajša slanine. Evo, ovo je kajš slanine, a zavisi od veličine svinje. Ili ne kaže se toliko i toliko vune u kilogramima, nego kaže se, oprela sam jedno, dva vretena vune. Evo, ovo je vreteno predene vune, ima otprilike pola kilograma. I najzad ovo je merac. U njega se kruni kukuruz iz sklipa. Posle se hrane bikovi, krave, svinje. U merac staje 12 do 15 kilograma kukuruza. Znači, kajiš slanine, vreteno predene vune i merac kukuruza. Kad je dete malo nervozno i kad hoćemo da ga razonodimo, šašoljimo ga rukom po glavi ovako i govorimo: ova gaša rod rodila sve trnjine i gloginje, deca brala pa pokrala. I onda se ono smeje i zadovoljno je. Niste verovali, ali evo je. Gumaraba, gledaj, učiteljice, šta je naš seljački transport. Gumaraba, to su ti naša seljačka kola, ali sa gumenim točkovima. Ako su još šatirana, hoću da kažem našarana, to je mnogo lepše.
Dakle, 4 točka, ali ima još 50 drugih delova. E, nabroj samo one glavne da ne bi terao do večeri. A misliš da napravim pa odmah na večeru? Dobro, razumeo sam te. Dakle, 4 točka, kao što smo rekli, 2 osovine ima, 8 lagera, 4 glave i 4 felne, je li tako? Kao na automobilu. Nemoj da zavitlavaš, učiteljice. Dobra ona meni, iako nije fić. A ovo ti ovde ruda, na vrh rude, lanci stukači u koje prežem konje. Jel znaš? E, sad ti meni kaži, gde zakačim amove? Gde da čujem? Da se kladimo u 2 pakle cigareta, da znam. Ajde da se kladimo. Ma, zna, mora da zna. Bistra je ona, sigurno zna. Ajde, kaži. To su ždrepčanici. Na njih se zakače konjski amov. Jesi bistra, sunce ti ja. E, a ovo su mačije oči, kao na automobilu, da ih svi vozači noću vide. A da blamen, što da me ne vidi? Ako sam seljak, nisam budala. Dakle, ova naša kola, koja zovemo gumaraba, pravi majstor kolar. A kolač ih okiva i farma. Da drvo duže traje, da se ne rastoči, a i zbog estetskog uticaja. Jel' tako? Takva kola danas koštaju 5 starih miliona. Kao polovina pića. Ne bi ovo dao za fiću ni u ludilu. Kad stavim kanate, onda mogu da teram recimo prasce ili tele na pijac, ili đubrivo u njivu, ili šoder i pesak za kuću. A kad ih rastočim pa stavim palije, onda vozim seno iz livade ili drva iz šume, ili šašu, šarovnu i ove druge naše seljačke potrebe. Tako. E, nisi rekao sve. Nemoguće. Znam šta je gumaraba, u ponoć da me pitaš. E, da se kladimo da si nešto zaboravio. Ova će da me orobi naščist. Ajde se kladim. Eto, ako dobiješ opkladu, pristaću da te provozam gumarabom, džadom, džabe. E, baži. Ali prvo zakači zvonce na zupčanik. Ja, sunce ti, ja. Jeste upravo, zupčanik, tako je. Ima zupčanika i zvoni.
O, zdravo, četirici si stigla, smo se zdravili, aj zdravo. A ti bi se samo zdravio, smo se zdravili već. Jesmo se zdravili, samo to je bilo onako, a ovo je sad službeno. Znaš šta? Šta? Došla sam nešto da te molim. Kaži. Ako hoćeš da mi pokosiš onu travu iza školskog dvorišta. Hoću. Platit ću. Platit ćeš, da vam da ćeš platit. Je li, bogate, kolika je sad nadnica? Nadnica ti dođe ovako, 70.000, hrana i staklić rakije. I kafa i pivo uz ručak. E pa jes. I paklo cigara. Dve pakle. Ne moram bez dve pakle, džabi se godine. I ti si mi neki komšija. A ja, dve pakle i gotovo. Pa znaš li ti koliko je dve pakle cigareta? 40 komada. Pa da svaku pušiš 3 minuta, to ti je preko 3,5 sata pušenja, ali znaš ti to? Ma ne umem ti ja da računam toliko. A, umeš, umeš. Jel umeš da se godiš? A to sve vreme i radimo. Pa slušaj ti, hoćeš li ti za 70.000 da kosiš ili da pušiš? Boga ti, ti viš kako je ona opasna kad se naljuti. Ženska pamet ovamo govori ko astronaut. Ti misliš da sam ja budala, a? A, doći ćeš ti na večeru pa ćeš da vidiš kako ti stoji mašna. Je, znaš? Kad sam bila mala, mene je baba učila da tašim rukama ovom pesticom. Tapši, tapši, malena, suknja ti je šarena, košuljica bela, kuma je donela. Tapši, tapši, cveto, moje dete peto. Imaš 4 bate, svi pitaju zate. Prvi kaže kamo je, drugi kaže tamo je. Treći traži cvetu po belome svetu. A četvrti nađe Milu na majčinom krilu. Mir i tišina. Sad ćemo da vidimo. Ko zna da mi kaže šta svi ljudi na svetu imaju? Noge. I šta još? Svi ljudi imaju noseve. A ako pogledaš svoj nos, okreneš li se svuda oko sebe, a ono sve sami nose. Ako išta ima smešno na ljudskom licu, onda je to nos. On istina jeste vrlo važan, ali je izvor mnogih neprilika. Neki govore kroz nos, neki duvaju i pevaju kroz nos. Neki imaju takozvani nazalni govor kao da su Francuzi. A neko stalno gura svuda svoj nos, pa mu se često desi da mu se zalupe vrata pred nosom. Uobraženi dignu ako svoj nos, pa ne vide kuda idu i onda lupe nosom u nešto. A i najlepši nos ne vredi 2 pare ako je kijavičan. I onda ono što je već rečeno, nije džabe da deca čačkaju nos. Mnogi su iz nosa izvukli trotinet, sviralu, svašta. Ima li ko što još da kaže? Imam ja, učiteljice. Ali pazi šta govoriš. Evo, ja imam kantar. Odakle ti kantar u školi? Pa ja našao na ogledi kad sam dolazio. Pa što si onda uzimao? Pa ja mislio da je neko izgubio. Tako meni i treba kad hoću s decom da kusam kiselo mleko. Jel to tvoj kantar? Moj, a šta? Pijačni, daj ovamo. Ali eto, kad već dan gubim, da vam opričam. Požuri, izgleda će kiša. Ovo ti je, na primjer, pijačni. Za luk, krompir, jabuke, šargarepu i te stvari, jel tako? Ima 2 strane. Laku, evo ovdje je laka, ima i tešku stranu. Laka služi za težinu do 5 kg, a ova teška do 10 kg. Onda ovdje imaš tas na ovim verigama, evo ga tas ovdje, vidiš, i ovdje je šipka sa tegom, na šipki su obeleženi kg. Onda staviš na tas i meriš. Normalna stvar, šta tu ima? Uzmeš ili dodaš, je tako? I to je sve? Pa da. Izvini što je Nebojša uzeo kantar. A sad moramo da nastavim. Ma dobro, samo vi nastavite, teraj ti. Pa dobro, ti ako moraš da ideš da radiš, ti idi. Ma imam ja vremena, ne žurim. Eto, kad sam već tu, ko zna kad ću da naiđem opet. Teo bi da lanem još jedno ovim tvojim džacima. Ali kratko. Dok kažeš britva. Bio ja jako normalno u Ratkovcu, znaš. I tamo, od mog pašenoga prijatelja ima neku sestričinu koja studira neki univerzitet. E sad, kaže, položila jako važan ispit iz prve pomoći i onda došla na selo kod svojih. Oni kupe seno, a njen brat seljak zove da pomogne. Otac kaže, nemoj, pusti je, nek se odmori od tog ispita. Znaš,
A brat Celja kaže, pa da je damo jedno 2-3 miliona, neka ode na oporavak u Igalo. Ovo je pijačni kantar. Za luk, krompir, trešnje, jabuke ili boraniju. Na njemu ne može da se meri ništa sićano. Ima dve strane, laku i tešku. Laka po 5 do 5 kilograma i teška do 10. Teret stavljamo na tas, a te pomeramo po obeleženoj šipki. Tako čitamo težinu. Ovde ima tačno 2,5 kilograma trešanja. Ma dosta je bilo, tam te vam te ceo dan. Moram ja leba da jedem. Evo, navata sam ovde rakova, nosim kod učiteljice, idem na večeru. To je doba, a komšije još nema. To je zato što on treba da donese nešto za večeru. Da ja spremam, još po danu bi bio tu, ali neću da se nerviram. Što rekli seljaci, čovek izdrži po 5-6 godina na drljači, ako izdrže živci. Voda vri, a on će valjda nešto da smisli. Napred! O, zdravo! Zdravo, učiteljice, jesmo se zdravili? Otkud ti? Jesmo. Jesmo? Pa jesmo. Kada? Pa poslednji put ne mogu ni da se setim išta. A ne može da se setiš, kod gumerabe, more, kod gumerabe, kad sam te provozao, no a? Zato što sam dobila opkladu. Ne bi ti džabe, ali ni dobro jutro rekao. E, nemoj, učiteljice, ljutim se na tebe, pravo ti kažem. Još da kažeš da je mene briga za tebe koliko robijaša za državu, jeli? To si dobro rekao. Nemoj, molim, voda vri. Jeste, a u vodu klin čorba. Kaka klin čorba, znaš šta imamo ovdje? Pa šta će mi te koprive? Koje koprive, učiteljice? Rakovi, more, rakovi, smenite. A, to je druga stvar, pa kad se stave u vodu pod crvena, ajde stavi jedno 8 komada. Šta ti misliš? Još. Zašto oni pod crvene kad ih staviš u vodu? Moram nekog da pitam. Da pitaš, da bome, znaš šta ti kažeš? Zato što ih je sramota da ih jedeš bez vina. Života mi. A vino je tu. Je tu, dobro. Tu je. Kada si učila za kuvarice, a ne za učiteljicu? Tako dobro večer. Jeste. Isto kao na autobuskoj stanici u Lajkovcu. E, tako se postupa sa prijateljima. A neko neki seljaci. Em nadnica, em piće, em hrana. Em dve pakle cigareta. Ali neka, neću se nervira. A nemoj da mogu. Neću. Da mi popijemo, pa da zasviramo po jednu, a? Koju ćemo? Čija je ono devojka? Dobre.
bela stara kom beli oblaci. To je bilo selo, ne pričava. To su bili slavni nepričavci. Plugu, gunju i opanku, što još drže taj sve iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu ne pričavi. Dok cvetaju makovi rumeni, plešće život razne smicalice. Sad bar znamo da su i čuveni nepričavci divne pričalice. Hvala plugu, gunju i opanku, što još drže taj duh iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu nepričavi.